Pa eto, da uzmemo tu ulogu favorita na sebe, s obzirom na start sezone i s obzirom to da smo i popravili plasman na tabeli, u odnosu na njih smo ispred ekipe jedinstva i eto, možemo da kažemo da s obzirom na sve te činjenice imamo neku blagu prednost, ali ne bih se bavio toliko time, nego samo onim što ćemo napraviti na terenu. Mislim da je to ključ svega, koliko sutra i na svakom narednom meču. Tako smo radili, tako smo se spremili. Negde smo samo nekim ovdjecima pomenuli taj poraz, neki su bili tu, neki nisu, neki znaju o čemu pričam, govorimo o igračima. I jeste bio u tom momentu jako bolan i neprijatan za nas, naravno, i da je došao neke mnogo ozbiljnije ekipe, bez podcjenjivanja i kluba i ekipe jedinstva, ali to smo negdje daleko ostavili iza nas. Mislim da je priprema kao i za svaku drugu utakmicu urađena i da momci kroz ovih 4-5 dana rada u odnosu na prethodno kolo su to dosta korektno napravili. Nadam se, eto, s obzirom na sve te činjenice, da možemo da očekujemo pozitivan rezultat, ali kažem, teren je jedino mereno. Eto, mi smo neki, to smo ponovili nekoliko puta, napravili taj pod znacima navoda postup tima, međutim imamo iskakanje da Božo ne može da igra. I s te strane moramo da napravimo tu prinudnu izmenu. Kad ekipa igra kako igra i kad osvaja bodove u kontinuitetu, onda je teško nekome da uskoči, pričamo u momentu samog početka utakmice, ali negdje smo konstatovali na prošlim i na drugim utakmicama da ti momci koji uđu daju određeni doprinos, neko manje, neko više, neko manje kvalitetom, neko više, ali generalno, uglavnom, to su ti mladi igrači koji treba da predstavljaju neku budućnost kluba. Ono što sad mogu slobodno da kažem, da oni stvarno dobro rade, da stvarno ispunjavaju sve obaveze, normalno strpljivo očekuju tu neku svoju šansu. Ovi koji su ih igrabili je drže, Boga mi, dosta dobro i eto, samo tako nek potraje, a svakako da će oni dobijati shodno utakmicama i rezultatima neke minute.